uzdišeš, ništa nije tragično, ništa nije izgubljeno, sve u redu. Samo da vidimo poreklo tog vina i sve će biti, daj vamo to. Da vidimo, šta kaže? Dakle, kaže, strogo kontrolisano poreklo. Ali svejedno smazat ću ga ja, jer pazi, žedan sam ko pas. Nemam vadičep. A ništa ne brini za vadičep, čoveče, bez šetkice za zube i bez vadičepa ne idem iz sobe. U jednom džepu šetkica za zube, razumiješ, u drugom džepu vadičep i problema nema. Evo, tako je. Treba onaj za pampure. Alternativni za pampure nosimo u drugom džepu, evo ga. Opskrbljeni smo sa svim vrstama vadičepova za sve vrste pampura. Krećemo! Davaj, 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 davaj.